I ko izgubi, šta? Šta? Danas se takmičimo u biceps pregibu da vidimo ko će moći više da podigne. Ova gospođica ovdje, ja gospođica s desne strane, ćemo sa 7,5 kilograma. Izvolite, dame imaju prednost. Ja mislim da ipak invalidi trebalo da imaju prednost. Ali Ovo sam polazno razbit ćeš glavu, jebat. Morat ću da skinem sad, da ne bude meni teže. Samo da vidi publik. Jo, Ajde. ajde. Wow. To je 12 kilograma. Svaka čast. Ne smijem da skroz ispružim, bojim se će mi pukne biceps jebot. Ajde, sad ćeš vidiš ti kako puca biceps. Više od 15 kila ja ne znam. Ja sam inače jučer radila biceps. Wow. Pa uzimaj ovo, šta gledajte. Prvi ga zbije ruku, takav. Ajde, ide 17,5. Ajde. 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 Uci. Ovo mi je ovako. Pa ti si tela ovdje. Pa, jebi ga. Ja ovdje nikad nisam u životu radila. Ajde. Možeš ti? Može. Ajde. Viš da je teško dole nekako baš, a? Pa da, ovdje ti cela tetiva nisi dolazim. Bićeš u videu, Samire. Bićeš u videu. Da, bit ćeš u videu. Ali sad ti sledite težina. Spusti skroz dobar. Ajde sad to. Opa, svaka čast. Ajde sad da ne bude da sam slaba, daj da dignem ovo lem. Neka, ajde 22, da je so. Čekaj, ne važi. Aj. Čekaj, moram desnom. Neće. Pacila tek. Juče radila s 20 kila, eto. Laže. Vidimo zla. Ne, čekaj. Dala sam da ti kažem levom da radim levom. Ujebote.